za vatru. I šta to mičeš sada, brate? Šta miče? Zašto mičeš Što hoćeš da mičeš? Šta hoćeš? Nemoj zebavat. Šta hoćeš koji Pusti. Ajde nosi se odatle. Ti zapalio 2 šporete jutros. Šta hoćeš koji Meće mi se tamo, jebala te supa i govna. Nemoj to da ti... Bršu te mi što? Se ti. Te ko te postoji iz Amerike bre? Skojim to odatle? Materina. Ma mršu vatru, govna Rio jedna. Nemoj da te slomim ja tebe ovdje sad. Šta ćeš ti da skojim? Oni me i da te udarim i sve. Šta ćeš ti? Ovdje s kim pričaš ko jedna. Nemoj ne Mrš liku i ništa jedna bez obrazna. Kome ti kažeš na jedno bre? Mrš fukaro jedna bez obrazna. Kome ti fukaru bre? Kome ti A fukaru? ja tebe fukaro, što mi mičeš ovo? Slušaj bre. Slušaj bre ti. A nemoj sa Ko jedna, slušaj. Oni me da sve. Slušaj pičko, šta tebe boli? Ujedi mene da idemo zajedno kod doktora. A ni jednu stvarno ne mogu Šta pomoći. ti sa zlobe bre? Izaćemo, imat ćeš šansu. Karo jedna Imate bez šansu i to kako. Moj zdravo da si mi stočar rekao. Ma slušaj bre. S kojim su odnosno? Nemoj se nikad u životu Završit će se ovo, genije, završit će se ovo, doći ti mene. Ja znam ne sviš Doći ti mene. Ja se udarim. Šta ti, kome ti reći fukaru bre, alo? Dođemo da ti objasnim samo nešto. Američka protuvo jedna bre. Miči go Ti